Kako je Đurđe, kaže mi? Blesavo dete. Sad žena, supruga. Pa da, ja ti kažem, vreme leti. Pa leti, nego nekako me brine kako to tako brzo da se desi između nje i Branka. Šta bi ti htela, Maro? Da se vodaju 2 godine po kafićima, restoranima, pa tek onda da se venčaju? Pa dobro, ali ja sam Boru dugo poznavala pre nego što sam s njim krenula za Nemačku. Pa zna, Maro, ali to su bila neka druga vremena. Ova deca su danas pametnija. I zaljubila se na prvi pogled. Pa šta ćeš lepše? Šta lepše? Da se usklađuju preko moje grbače. Mogla sam i bez toga. Stanite! Molim vas, Branko! Stanite, molim vas, prestanite! Šta je? Prestanite! Alo, doktore, stani! Pusti ga! Šta je? Tašta postala bodyguarda, a? Ne tašta postala, nego nemojte zbog Danijele da mi pravite probleme ovdje. Ajde, prvo, dođi da ti nalupam šamare vamo, dođi vamo! Vidjet ćemo se mi još. Ajde, smiri se, sed! Ajde, Simo, skloni se, molim te. Šta skloni se? Du bist eine Kampfer. Šta ti je to? To ti je borac na nemačkom, ili borkinja. Jao, borkinja, našla si mene da zezaš, jeli mala? Mene si našla, ruža borkinja. Pitala si me, ajde, no stvarno. Svaki put isto. A nemaš pojma, nemački ništa. Ruža, dušo. Da. Jel tebe ovdje plaćaju da zasmevaš ukućen ili da ih služiš? Hoćeš da kažeš da sam ti ja samo simpatija? Ne, neću da kažem da sam mi simpatija. Hoću da kažem da bi volao da se više od toga. To. A od čega to zavisi? To zavisi od tvoje iskrenosti prema meni. A šta ako ja ne želim da budem iskren? Ništa, ti prospi neku laž i obori me s nogu. Treba da lažem da te oborim s nogu. Nisam to već učinila. Da, nisi, ali je tvoj rođak. Zato to učinio i oborio me s nogom. Dobro, doktore. Znam ja da se kafanske tuče ne planiraju, ali uvijek postoji razlog. Razlog je taj što je Sima jedna neotesana džukela. Eto, to je razlog. Ne podnosim ga. Pa mogu ti reći da ni on ne podnosi tebe. Ali ja, doktore, mnogo dobro znam Simu. I mogu ti reći da Sima nije čovjek koji bi se tukao bez razloga. Aha, znači ja sam mu dao povod, jel? Pa po ovome, kako mi izgledaš, a i po onom što čujem u selu, mogu ti reći da jesi. Ja nikad ne bih odabrala muškarca kao što je Branko. Nisam, ne plašeš, ljubice, pa šta mu fali? Jeste on lep, ali suviše mi je nekako čudljiv i suzdržan za moj ukus. Mislim, to zahteva puno pažnje. Pa ništa, potuko se. Ti? Pa s kim? Je li neki pijani gost bio? Pa nije važno. Pa kako nije važno? Pa ti si doktor od ugleda. Pa šta? Neće ni kruna sa glave spasiti. Malo tenzije među muškarcima, to je normalna stvar. Pa ne bih ja rekla da je bilo malo tenzije. Gledaj na šta ličiš. Jesi ti bio kod doktora? Vi zaboravljate da sam ja doktor. Pa dobro, ali ipak bi trebalo neko te pogleda. Ceo dan slušam samo haos. I Branko se potukao, mislim. Pa to je. Ha? To je haos. Zato ništa nisam ni popio u kafiću. To je haos. Bio si tamo? Da. Dobro, s kim se potukao? Ne znam, stvarno ne znam. Ti ne znaš. Pa jedno pivo kad bi mi dala, mislim. Ja, ti ne znaš. Najveća tračara ovdje u selu. Ajde, govori, s kim se potukao? Ne mogu ti kažem, majke. Stvarno, običao sam doktoru, da neću reći. Radoje, govori, sa kim se potukao? Vidi, ne mogu da ti kažem s kim se potukao, ali ti mogu reći da se potukao. E, najgore kad misliš da je frajer jackpot, a on ispadne, ono, katastrofa. Pa nismo se s ime i ja smuvali što je on jackpot, nego smo se smuvali da bi... Da bi ti nabila Branku rogove. I to je bila tvoja ideja. Pa jeste bila moja ideja, ali si je ti sprovela u delo, Svetice. Da znaš da jesam. Pa, nekako ste malo sve ovo ubrzali. Šta? A ti misliš da smo Branku i ja pogrešili što smo se venčali ovako rano, jel? Ne, srce moje, ne, nisam to htjela da kažem. Ma ne, to je baš lepo. Ne, htjela sam da kažem da i veza ima neku funkciju. Pa tako da se ljudi malo bolje upoznaju, pa da vide da li su jedno za drugo, pa tek onda stupe u brak.
Kakva je ono papazjanija u Riju? To si namjerno iskonstruisala sa Simom. Šta mislite, doktore? Nemoj da se praviš luda, znaš dobro na šta mislim. Na onu seosku pozorišnu predstavu u Siminoj režiji. Koliko se ja sećam, niko te nije zvao na nju. Pa i bolje što nije. Ljubakaš se sa šatiranim matorcima. Kao da ti jedan nije bio dovoljan. Ne možeš tako da razgovaraš sa mnom. Ti dobro znaš kroz šta sam ja prošla. Znam, zato ti i kažem. Ma ne treba ti još jedna situacija. Šta si ti očekivao? Mislio si da se sve tvrti oko tebe? Niz daleka. Kao što vidiš. Žao mi je ako se stvar ne razvija kako si ti zamislio. A kako sam ja to zamislio, ajde prosvetli me. Mislio si ono što misli svaki čovjek koji se odlepi od realnosti. Šta? Mislio si da možeš da se oženiš seljančicom, a noću da se uvlačiš u moj krevet, Branko. Kako si ti mene sad pojednostavila? Kako sam se ja samo ponižavala zbog tebe. S tim je završen. To ćemo tek da vidimo. Opa! Vidi ko je tu. Mlada oženja. Si ga ti pustila. Izvini, upomi u stan. A što se ti mešaš? Šta ti hoćeš? Hoćeš sam da izađeš ili da zovem policiju? Policiju? Čemu ti pričaš? Dečko, izgubio si bitku. Nada ima novog dečka. Prihvati to i idi dalje. Ajde, da ne pravimo frku. Šta lepo ti je rekla žena, idi. Uplaši me. Pa, otkud ti baš te dugo nisam videla. Pa nisam dugo dolazi. I kako ide ispitni rok? Ide. A da znaš da mi je drago što ćeš ponovo da radiš za nas. Stvarno? Ja sam te nekad lagala. Pa moram ti priznam, sad izlazim. Gore, imao sam nešto da obavim i vidim tebe, pa mi je bilo glupo da se ne... Ma ja ovde pokušavam ovu sliku što sam je kupila pre 100 godina da okačim Branku u kancelariju da malo oplemenim prostor, znaš, vidiš. I zbog prostora i zbog, znaš, tako... A, jel znaš Danijelu iz Rija? Da, ona je divna. Da. Jel znaš da smo počeli da se zabavljamo kad si se ti udala? Eto kako se sve lepo nekako uklopilo, taman. Da, uklopilo se. Da. Nego, znaš šta, nešto razmišljam da možda ova slika nije baš naj... Ne znam, da je možda provokativna previše za kancelariju. Pa, dobro, možda Bruce Halter u ordinaciji isto tako nije baš primjeren. Provokativno. Da, hvala ti, razmislit ću o tome. Sad neka gleda kako živiš drugi život sa Simom. Ajde, živeli. Šta ti je? Moram da odem negde. Da nestanem, da me nema. Što? Bojim se da me ne slomi opet. Ja, nada da te slomi opet. Nije valjda da si i dalje vezana Nisam. Za njega? Nisam. Samo ne mogu sebe više da testiram. Šta ima da se testiraš? Promeni bravu, isključi telefon i gotovo. Ha ha ha!
kaže, muž ti je Boga mi porastao u mojim očima od kad je počeo da pravi frke po kafanama. Ti čuti, ljubit se samo da mu se to ne ponovi više. Što šta fali? Čula sam da su bokseri najbolji u krevetu. A pa možda jesu, ali sa drugim ženama, ne sa svojim. A možda i tvoj Branko ima neku drugu. Jeste razmišljala nekad o tome? Samo bi mi još to falilo, je. Ma ne, vi poka. Pa jedva i da je mene prihvatio i da se otvorio, a kamoli nekoj drugoj. Pa ti ćutljivi su najgori. Ma daj, pa znaš i sama koliko mu je vremena trebalo da me poljubi. Romantik. A šta ako nije zbog romantizma? Pa nego zbog čega? Otkud ja znam? Nego kakav im je... Pa ja ne pričam mnogo o tome, ali je lep. A koliko je lep? Mnogo lepo. A što me to pitaš, Ljubiš? Onako, muž ti rasipate su sterom po kafanama, pa rekao da... Pa šta ja sad s tim da radim? Mislim, valjda je to incident, više se neće ponoviti. Da, ako je incident, onda okej, ali ako nije, onda... Onda ćeš morati da ga upišeš na boks. Nema te. Jesi počeo da sređuješ staru kuću? Pravo da ti kažem, Maro, nisam ni počeo. Ove majstore dok pronađeš, dok ih okupiš, pre bi babice našao nego njih. Pomamili se od dobra. Ma danas svi koji imaju pare grade nešto. Dobro imaš i ti, hvala Bogu. I da ti kažem, baš lepo što si rešio da središ staru kuću. Pa eto da imate Ljubica i ti, da je da budete leti kad dođete. Ljubica? Ima ona u Nemačkoj svoj vozni red. Slabo će ona dolaziti. Ma šta pričaš? Vidiš da voli da dođe. Ma da. Ja se čudim kako se setila da dođe u Srbiju. Prvi put posle toliko godina. Pa znaš kako? Menja se to kod deca. Sad je zrelija, pa vuče domovina. Nemačka je njena domovina. Tamo je rođena, tamo odrasla. Pravo da ti kažem, i ja se čudim što je tu. Gde je Branko? Na poslu. Evo, donosam mu ovu dokumentaciju da popuni, da prijavi ovu ordinaciju. Eto, oni misle to će samo od sebe, e pa neće. Ma neka ih, naučit će. Naučit će. Nema kad, tuče se po kafanama. Je, znaš da se potukao? Stvarno? Svratio s posla u Rio na piće i belaj. Pa što se potukao? Pa ne znam, Đurđa neće da mi kaže. Možda je nije ni rekao. Dobar dan. Dobar dan, zete. Evo, doneo ti je Miodrag ovo da potpišeš formulare za firmu. Već sam podneo zahtev za registraciju. O, bravo. Pa ti ne gubiš vreme. Nije loš. Biće od njega Delija. Pa zar već nije? Stani. Branko, stani. Sve će nas ne... Neće. Molim te, ajde da sedem. Ajde. Ona je kuća. A ne znači sad mama ili... Neko. O, neće niko da nas. Ne. O, golubčici. Jel on smetam ja? Ne, sedi slobodno sa nama. Hoći. E, el mogu te zamolim za jednu čašu vode? Stiže.
Hvala ti, srce si. Nema na čemu. I šta radite vas dvoje? E, evo Branko baš sad nešto razmišlja, pa eto. A što, o čemu razmišljaš, Branko? I o ordinaciji, otvaranju i... Da, baš ordinaciji. Po ceo dan razmišljam, samo ordinaciji. Dobro, Branko, što tako? Ti si od uvek želeo da imaš privatnu praksu. Nisam znao da sam to želeo od Malene. I ne otvaram ja, otvarate mi vi. I otvarate ordinaciju, a ne aerodrom. Izvini, izvini, možda sam malo preterao. Pa, razmišljala sam nešto, možda bi mogli da mu otvorimo račun kod tebe u banci. Sve za Branko. Hvala ti. Branko, ja mogu da ti sredim advokata za registraciju. Može, može. Eto, to je divno, ljubi se, hvala. E, baš me raduje da vam tako fino ide. I mi se radujemo što si ti tu. A pretpostavljam da se raduje i Miodrag. Ma ne, nema taj vremena da se raduje. Juri se sa majstorima po kući. Aha, juri se sa majstorima po kući. Da, baš mi se žalio neki dan kako noću slabo spava. Stvarno? Da. Čudno. Taj spava najtvrđim snom šta god da uradi. Čika Mića. Čika Mića. Da, Čika Mića. Čime se on tačno bavi? E, to je teško objasniti. Da. Pošto ima dve firme, u Srbiji i u Nemačkoj. Pa iz Srbije uvozi za Nemačku neke proizvode i obrnuto. Iz Nemačke za Srbiju. Malo sam se zbunio. Kakve proizvode? A razne, razne. Najviše deficitarne materijale i strateške sirovine. Ali iskreno nisam ni ja baš sasvim sigurna o čemu se tu zaista radi. Da, vidim. Što stojiš, Đurđe? Sedi. Ja zaboravila. Dvajest šest, dvajest sedam, dvajest osam... A ko je tebe kad naučio da brojiš, Digi? Ajde, kaži. Ajde, bre, ženo, ne provociraj me. Vidiš da proveravam da su mi sve kajsije na broju. Ajde. Pa dobro, valjda smo već naučili da nikad nisu sve kajsije na broju. Čekaj, šta džabe to radiš? Presipaš tu i šupljeg u prazno, ideš jedno po drugo, gomila s gomile. Daj, prestani. Slušaj, duboko me vređa tvoje nepoverenje. I to baš u ovom trenutku. U ovom najtežem trenutku, mislim globalno najtežem. Globalno, jel? A što globalno? Šta je bilo? Jesi ti čula da su u našem selu počele da se dešavaju neke čudne stvari? Pa dobro. Pa u celom svetu se dešavaju čudne stvari, a neće u našem selu. Šta, njega će da poštede? A ti hoćeš da kažeš da je naše selo postalo svet? Hoću. I baš mi drago zbog toga. Eto, to ću da ti kažem, da i mi konačno osetimo taj fenomenalni trenutak. Eto. Dobro bre, kad tako kažeš, ima logike. Doduše, ne velike neke logike ima. Nego slušaj bre, Živka, znaš da se zaratilo u Riju? Nemoj da pričaš. Ko, s kim, šta? Ajde, pričaj brzo. Sima i doktor Branko. Poko čega, šta se desi? Pa... Ne, nemoj da mi kažeš, znam ja. Parkirali jedan drugom kola ispred kafije i odmah, a? Ma jo, kakvi. Nije to? Ne. Pa ne znam šta bi onda moglo bude, otkud. A joj, znam. Šta? Znam, ona parcela, onaj plac što je ostao neuknjižen, jel to? A ne bre, nije ni parcela, nije ni plac, bre, grđe gore komplikovanije 1000 puta. Pa ja ne znam ništa komplikovanije od toga, ajde. Pa dobro, čemu ti onda ja služim, a? Ti? E, ček da se setim. Znam. Čemu? Da mi prebrojiš ove kajsije. Da ih prebrojiš, da prebaciš s jedne gomile na drugu. Eto ta. Samo ti provociraj, Živka, samo ti provociraj. Dobro, ajde, ajde, pričaj. E, neću sam. A daj, pričaj. E, neću. A nemoj da si na kraj srca pričaš. Ma neću da pri... Dobro, hoću da... Ajde. E, slušaj da ti kažem nešto. Dovati li se zbog one Nade?
Male one crnke, slušaj. Da. Kažu, tako su se makljali. Tako ubili Boga jedan u drugo. Pa dovaj njega ovako, ovaj ovako, pa udri. Boga baš ubili, o čoveče, ne mogu. Pa svaka im čast, nek su se valali, znaš šta? Zar ona nije ona Brankova rođaka neka? Rođak, pa onda sam mu ja neka tetka ako mu je ona rođak, ali tako, veštica jedna. A nije veštica, fina devojka. Fina, otkud ti znaš da ona fina, jeli? Pa ne znam, ali onako vas pitana, ne razumeš, otkud znaš? Pitam, otkud znaš, jesi držao sveću? Ja? Da. Ja je držao sveću. Ajde bre, šta lupaš gluposti, kako ja držao sveću. Jadan Branko, jadan onaj Branko, koga ulovi ova njegova Đurđicu u gotu. Gotovo. Ne, da ti ja nešto kažem, da ti Digi kaže nešto. Vidi, kad se upetljaš u klupko sa dve žene, nema šanse da se raspetljaš, veruj mi. E, ti to znaš, jel? Živka? Kaj? A, hoćeš ti ja malo da poradimo na, na našem ljubavnom životu, a? Hoću. Si platio račune? 29. E, ništa onda. 30. 40. 32. 33. 34. Danas okrećem novi list u životu, draga Danijela. Stvarno? Što se to tako važno desilo, pa si to odlučio? Desio sam se ja. Ja sam se desio i shvatio sam da u životu ne postoje prepreke, nego samo odluke. Wow! Pa dobro, šta te navelo da to ti kao odlučiš? Samo prava žena može da preokrene život jedan muškarca. Ti pričaš o Nadi? Upravo o njoj pričam. I hvala ti na tome što si me podstakla na razmišljenje. Divna si. Evo, Simo, ti bolje malo pripazi, znaš? Što? Jer do sad samo ti je natovarila Branka na vrat. Ma pusti bre Branka, ko je Branko, uopšte nije bitan Branko. I šta god da je Branko, uopšte nije bitan, veruj mi. Znači, ona me inspiriše, shvataš? E sad, koliko to traje, nek traje. Ali bitno da me inspiriše. Znaš? I šta može čovjek da očekuje muškarac, pravi, od takve jedne žene? Koje ga inspiriš? Može. Može da napravi magarca od njega, na primjer. Vidi, osjeća se negativan uticaj Radoja na tebe, znaš? Ajde, sipaj nam bre piće neko da proslavimo i nemoj šljivu, nemoj ni dunju, nego nam sipaj armenjak. Otkud nam armenjak? Otkud nam armenjak? Da. Čekaj, ti radiš ovde, a? Pa ne, mislim, nema. Pa u šanku dole ispod kod sudopera imaš armenjak sipena, ajde. Pogledaj. Mi crno. Suni. U šolju može. Šta, ajde. Pa tako se pije armenjak, da. Ajde, živjeli. O, Simo! O, ne si rad. Kakav je ono auto ispred? A, pa Sima je započeno život, pa odlučio da se malo časti. Čestitam. Sipaj njemu, hvala ti, sipaj njemu piće. Ovaj, i možeš posle slobodno da ideš. Slobodan dan. Pa čekaj, pa ko će da radi u kafiću? Kako ko? Pa Sima večeras šankeriša specijalne goste. Ajde, živjeli. Aj, zdravo. Ćao. Ćao, Simo. Gazda, kako vam se čini da stavimo ovde, a? Žiko. Da? Samo... A, izvinite. Pardon. Dobro, bre, Žiko. Evo. A? Evo, ja ću. Branko, kako ti se čini ovako? Ste vi normalni? Pa kako preko te rupe, preko tog luka? Treba na ravan zidi da bude u visini očiju. Evo, ajde, sad ćemo da podignemo, čekaj.
Možda? Evo. Ovako je logično, taman u visini oči. Kad uđeš, odmah da vidiš. Ako pričamo o logici, trebalo bi jedna da bude ispred ulaza. Da znaju ljudi gde je ordinacija. A će ste tamo da je prebaci? Žiko, ne. Sad ovu Branko gledamo, pa ćemo posle tamo. Reci mi kako ti se čini. Iskreno nikako. Šta se dešava sa Simom? Ja mislim da je to kriza srednjih godina, znaš, i da se on fatalno zaljubljuje. Pa šta je tu loše? O, nije loše, ali ja mislim da je to put bez povratka. I da se on upravo zaljubljuje u Nadu. U Nadu? Mhm. Mm Doktorovu Nadu? Mhm. Mm O, pa vidim ja, bit će tu baš haosa. Pravo da ti kažem, baš me briga. A tek će da bude haos kad Đurđe sazna, to ćeš vidjeti. Pa šta ako sazna? Mislim, šta se to tebe tiče? Pa šta? Mislim, to je Đurđicin život. Ne znam, ja stvarno više ne mogu da slušam izveštaje o njoj i samo o njoj. Što dobro, ne razumem, što se ti sad ljutiš na mene? Pa ne, ne znam što je pominješ uopšte. Ne kapiram, ne znam šta se to tebe tiče. Znaš šta? Ja posle dve godine imam pravo na godišnji odmor. Znaš, ja hoću da mislim samo o sebi i nijekome drugom, važi? Godišnji odmor. Da, godišnji odmor. Što se smiješ? Pa, znaš, zaposleni ljudi imaju pravo na godišnji odmor. Dve radne nedelje. I ti si tek sad dobila da iskoristiš godišnji odmor? Naravno, kad se Sima zaljubio, pa se smilovao sad. Nada je otopila Simino srce dovoljno da ti dobiješ. Dobro, okej. Okay. A kad ćeš uzeti? Ne znam. Kad isplanira more. More? Kakvo more? Šta kakvo more? Grčko. Plave boje more. A s kim ćeš da ideš, izvini? Šta s kim ću da idem? Pa valjda s tobom, Radoje. A kako sa mnom da ideš, molim te, kad znaš da ja celo leto imam posla? I šta ćeš da radiš? Hm? Da se šunješ po Marijinom imanju, to? Vidi, Radoje, ti ako nećeš da ideš, ja ću da idem sama, znaš? Branko, pa ne može majstor Žika ceo dan da drži ovu tablu. Pa ako ne može da drži, nek spusti. Ljubavi, a šta misliš, kako ti se ovo mesto čini od svih koji smo do sad probali? Ako već ne može po standardu levo od ulaza u visini očiju, onda stavite na sredinu i malo dole. Branko, a šta misliš da Žika okači ovde, pa ti, ako ti se ne bude sviđalo, zovi ga neki dan pa da promenite mesto? Ako hoćeš, okači tu, meni je sve jedno. Pa nije kako ja hoću, ovo je tvoja ordinacija. Oj, okačite gde god. Da li je sada ovo definitivna pozicija? Ma stavi gde hoćeš. Baš mi se to sviđa. Bože, Simo. Šta, Bože, Simo? Da povici čovek. Da. Izvini, samo malo. Gde ćeš? Šta radiš to? Slikam tebe i Simu. Što? Što nas slikaš? Da okažem na Instagram. Zbog Branke, neka pati malo. Nisi valjda? Jes. Briši to.
Ja se izvinjam, šta piju dame na račun kuće? Ja ću gin tonik. I ja ću isto. Puta dva, može? Si me čula, briši to. Zašto? Zbog Branka? Ne, nego zbog Olivera. Jaj, ja sam zaboravila. Treba ceo život da izgubim zbog glupog Instagrama. Misli malo glavom, Ana. Dobro, izvini. Stiže, stiže. Izvolite, moje dame. Izvinjam se. E pa, živjeli. Ja pijem pić. Ispali smo super na fotke na Instagramu. Tako vale me Ana. Znaš, gledaj. Ja uđeš ovo. Čekaj, šta je sad ovo? E pa, tamo sam mislio da sam mnogo lepši u kadru s tobom. Ma znaš šta, nije se Nadi svidjelo kako je ispala. Znaš, i ova haljina, kaže, ne stoji lepo. Šta ne stoji lepo? Pa izgledaš kao milion dolara, brate. A, lepše sam uživo nego na slika. Pa dobro, jesi on. Tuše! Vidi, ja pratim tvoju devojku na Instagramu. I moram da priznam da vrlo brzo obrišete fotografije sa Insta. Ali ja imam malo brže reflekse. Sklanjaj ruke sa skupog advokata da te ne bi otrao na robiju. Slušaj me, gnjido advokatska. Ženi pretiš, a? Supruzi. U čemu je drama, majstor? Ja samo radim svoj posao. Sklanjaj ruke. Uhodiš i ocenjuješ, jel? Baš to. Ja zastupam Olivera Simonovića, sina njenog pokojnog supruga. A vidim, ti se baš zajapurio oko ove ucveljene udovice, a? Što si nervozan, Branko? Veruj mi da nema nijedan razlog da ne bude. A koga si zvao? Milana? A moram na sva pitanja da ti odgovaram. Ne, ne moraš, ali moraš da se opustiš malo. Da se opustim? A probaj ti da radiš ovoliko stvari u isto vreme pa ćeš da vidiš. Pa dobro, Branko, radim i ja. Radim tako što ti pomažem oko koordinacije, trudim se da te odmenim koliko god mogu. A kako mi pomažeš? Tako što neumorno insistiraš na nečemu. Daj registruj firmu, daj postavi tablu, daj ovo, daj ono. Dobro, izvini, molim te što se trudim. Gubite sva prava i gubite sve. Pa šta ako je potpisala ugovor? Taj ugovor nije pravno održiv. O tome će odlučivati sud. O tome će odlučivati običajno pravo. Ne može mrtvi muž da uslovljava živu ženu sa onoga sveta da govori šta će da radi na ovom svetu. Može, može. I te kako može. Naročito ako je taj muž ostavio određeni procenat akcija u firmi. Odrecite se prava i živite kako god hoćete. Znaš, mi smo veliki neprijatelji takvih ljudi kao što si ti i kao što je nesrećni Oliver. E, to cenim. Iskrenost. Vidi, kad sam te naterao, da se venčaš sa njom. Ja nisam hteo da vas unesrećim za ceo život. Hteo sam da spojim vas dvoje. Eto, spojili ste nas. I? Pa da. Hteo sam da ti pružim šansu da je zavoliš onako kao što ona tebe voli. Da jedna žena tako iskreno voli muškarca. To je šansa koja se pruža samo jednom u životu. Ja sam svoju šansu propustio. Da ne bih voleo da ti propustiš svoju. A kako ste propustili? Vjerovatno tako što ste ženi pretili pištoljem. Ja samo želim da pomognem. Posle smrti muža ja sam se razbolela, otišla sam kod lekara na pregled. Kod Branka? Da. Klasika. Bili smo jedno drugom utah. Spas. Jasno.
Mislila sam da si površan. Ti si žena koju vredi čekati ceo svoj život. A ja, hvala Bogu, imam vremena. Ni to mi nije rekao nijedan muškarac. Nije zato što te nije voleo kako treba. Nema ni jedne zajedničke fotografije tebe i moje mame. Savete i mene? Mhm. Pa ima negde, ima sigurno. A dobro, tvoja mama i nije volila da se slika. Ona je zatvorena je bila. A kako ste se vas dve slagala? Dobro. Majka ti je bila čutljiva, ali divna žena. Hadži Orlović? Da. Nije baš čist čovjek, a? Čika Mića? Što? Vidio sam ga pre neku noć kako se domunđava sa Brankom nešto. Ja mislim da to nisu čisto posle. Šta pričaš ti? Zabranjeno da ljudi razgovaraju, a? Ovo što ti i ja radim, ovo je razgovor. Ono što su njih dvojica radili, to je nešto drugo, to je zavereničke. Jaj, Radoj, ti mnogo trabunjaš. Tebi su počele stvari da se priviđaju od žaba preko Hadži Orlovića. Nisi ti dobro, znaš. A u, Radoj, zlatne ruke imaš? Znaš. Vas dvoje baš uživate, vidim. Pomažem Đurđi da se namaže. Nije mogla da dohvati. Ima kratke ruke. A, ima kratke ruke, da. Drago mi je da se konačno upoznajemo. Ja sam Branko. Rado je, izvini, masne su mi ruke. Rado je mi pomoć da se namažem zato što... Zbog sunca i nisam mogla baš da dohvatim, pa, da. Samo uživajte. Što se nerviraš? Bar smo probili led. Da li?